tome da li je zaista Iqbal otišla iz serije, neki kažu da jeste. Dok ima oni koji govore i pričaju da će se pojavljivati ona kao halucinacija u seriji, da će svakome zagorčavati život, ali naša draga Iqbal je progovorila o tome da jednostavno je mnogo pritiska, da su je ljudi napadali na ulici, da su joj svašta pričali, da su je povezivali upravo sa likom koji je igrala i da je zbog toga je više bila nemoćna da odglumi taj lik i ona je navodno zahtevala da napusti popularnu seriju jer više nije mogla da izdrži toliko negativan pritisak na nju samo zbog toga što je igrala tamo neki negativan lik. Ona kaže da je u stvarnosti totalno drugačija od lik Iqbal i da apsolutno nema dodirnih tačaka sa njom. To je rekla u jednom intervju davno pre. Navodno, a sada se pojavila najnovija vest da upravo ona je napustila ovu seriju na njenu inicijativu jer nije mogla da podnese pritisak. Dok ima oni koji šuškaju i pričaju da će se pojaviti i u drugoj sezoni, ali kao duh i halucinacija u samo nekoliko navrata. Sad ostaje da vidimo šta je od toga istina, a šta ne.